Kao predstavnik Demokratske stranke Srbije koja je u koaliciji u vlasti, mogu da kažem da što se tiče naše stranke da ćemo ispoštovati u potpunosti koalicijalne sporazume koje imamo između sebe i da naši odbornici se i stav i podrška ovoj vlasti naših odbornika nije dovedena u pitanje, niti će se u budućnosti dovoditi u pitanje. Normalno da je ovakav jedan stav direktno se tiče i nas. Bilo je pokušaj ranije i na našoj odbornici da se vrši pritisak na nju uslovljavanjem za radno mesto, da bi ona promenila tabor na koje naravno ona nije pristala. Nije to slučaj samo jednog odbornika ili sada trenutno. To se u zadnjem periodu ponavlja konstantno, otprilike na mesec, dva dana, malte ne pre svaku skupštinu opštine, pre svaku sednicu i ovakav jedan pritisak koji je neprimeren, koji se graniči možda i sa kriminalnim radnjama, mi kao stranka Demokratska stranka Srbije ne podržavamo i normalno da ćemo u daljem ostati u ovoj koaliciji i nadamo se da ćemo kao takvi opstati u duže vremenskom periodu.